Ima neka ovdje pitanja, brate. Da, ovo su, ovaj, gosti postoji. Od gledalca, mislim, možeš mi izgledati. Ne gosti, nego ovaj, publika. Sami smo sebi. Vidite, malo sam povučen. Koji si ti debil? Pa jest. Povuči riješ, alo. Uglavnom jako toksično, brate. Toksično pitanje, pitanje to da, pazi ovako, srao žilete. Da li bi radije? Da li bi radije srao žilete ili pišao igle? Pa pišao igle. Da. Pa, bukvalno, da. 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 Jer mislim, ako sereš žilete, ono, kao što možda ne moraju da boli, ako malo je tvrđe, ako te ne bode, ako izgledaš ono tačno. Kad pogledaš fizički, ti iglu lakše, zašto ima rupice, onda je lakše. Da, a žilet je onako... Da, žilet, ono, mislim, prolaziš po skitu, igle, kontam to, ali pazi, ovaj... Znači, da i, da kenjaš, i da kenjaš žilete da pišeš igle, znači sjebaćeš nešto od toga, znači šta izabereš. Ako ne sjebaš, šta bi radije, sjebo karu ili, ili malo manje ili čmrč malo više. A s obzirom da smo ko nacija, onako s malim kurcem, bolje onda karu da sjebemo, brate, nego da, bulju. Ide do kraja. Sve što vas jebu, da, brate, to nam je. Vite, da imamo veliki čmarove, brate. Jebo od 14. do 30. i umro ili strpeo i bio nevin do 30. da, da postaneš čarobnjak. Mislim... Što bi bio čarobnjak, brate? Šta a ček, ne, tim, ok, stani, buraz, jako biti, ko biti čarobnjak, ali... Ali, brate, ali ne možeš, 14... šta? Mislim... Mada i jebati od 14. kul. Na, do 30. Ali da ne bude, ne, možda da jebemo 14, ali da ne budem čarobnjak, to je baš... Da. Jel ne, jebo 40, 30... Ja ovo da nemam problem da budem čarobnjak ako ću jebati kako 14. Život sve ima nešto. A čekaj, čarobnjak i mađioničar, šta je sad tu razlika? Ne, ako čarobnjak baš pravo... On baš ima... Da, da, pucaš mu njih s prstiju, brate, ono... Možda stvaraš portale, burgere, pljeskavice, rakiju... Kurca. Ali biba stvara mađioničar, čarobnjak... Ali, brate, jesi jedini čarobnjak ili, ili kao ima još čarobnjak? Ili koji koji se ostaje najmino do 30. isto, ono... Da, ostali likovi koji su izabrali. Onda, čekaj, ajde još jedno pitanje, brate. I... Znači, da li bi jebo od 14. do 30. i umro, tako da mi je to žešći deal breaker tu, dobro, ili strpeo i bio nevin do 30. da postaneš čarobnjak? Jako su loši dealovi, brate. Pa da, bukvalno je. Ali ajde, moramo da izaberemo, brate, to je... Nemam pojma, imam 30 godina, pa malo zajedno. Malo, brate. Pa jesi... Jer ako bi opravo, brate, onda umreš ću... Umreš sa 30 godina, znaš što. Onda čaraš od 14. A neću bojim čarobnjak, brate, u isto vreme, ne znam, nemam pojma. Pošto je Miki... A što ne bio čarobnjak? Pa tu sam, brate. Dobra, pošto je nevin, ti si čarobnjak u stvari. Misliš da odmah prihvatim taj deal, a? Šta se kurči? Ajde, dobro. Ajde, čarobnjak. Imamo jednog čarobnjaka već. Jesmo svi o ovom pitanju izjasnili? Pa jesmo, e, kao, ali nisam... Ispišaj siglama po njima, tamo je. Dobro. Da li bi radije da nam Rusi poklone S-400? Normalno. Šta je, čekaj, šta je S-400, ja ne znam. Objasnite. A, neki raketni sistem. PVO sistem, PVO sistem. Aha. Ali baš nadrka. Ili da animu žene postane stvarne, brate. Ja nisam nikad ispratio anime, tako da pucaj. Ne, gledaj. Da, da, rakete, brate. Ne znam, možda bi... Da, S-400. Animu žene bile stvarne, to je bilo jako jezivo, iskreno, mislim. Znaš ono li kao što su drkali kao... telefone? Te ribe, kao realne, ili bi bukao bila nacrta. Kad sam bio mali. Debili. Je, bude ono najtelj, mage. Nije mage u ali ladno u piču, da. Može bude šta god hoće, samo da se skine sav gir. Da li bi pre vratili Kosovo ili Knin? E, okej, okay, nisam treba početati. Pa, brate. Čarobnjak, brate. Čarobnjak, da. Da li biste radije da vam Vulin jebe ribu ili da vam Marko Đurić jebe kevu? Brate, baš su baš... Evo, izvini, brate. Čekaj, ovdje, ovdje su malo bolje. Da li bi radije... Hoću dogovarati, Ina, šta ste vi samo pitali. E, ajde, ajde. O čemu se radi ovdje? Da, da, ajde, izvinite, izvinite. Prihvatamo izvinjenja, ovako ime cijela ekipa. Ukoliko ja ću pišem žilete, ako nije pravo. Kako smo došli ovdje, vi čitate pitanja, mi kurac da pušimo... Pravo si, pravo. Onda da... Brate, nešto promovišete ovako. Da promovišemo nešto. Čekaj, stani, Vulin, ribu... Čekaj, vrati se na Kosovo. Vulin, znači... Kosovo ili Knin? Prvo Kosovo, pa onda... Ama čekaj, Vulin mi jebe kevu upravo, stani. Ribu, ne, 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 Vulin ti jebe ribu, Marko Đurić ti jebe kevu. Da, ili, ili. Ako jebe kevu ko što sipa pivo, onda Marko Đurić. Evo, izvini, jebe ga, prvo kevu na račun. Kevu, ovo ne mogu. Ja mislim da se Vulin uopšte ne diže tako da biram Vulina. Da, nešto, Vulin ne deluje koliko mi baš on piše igle. Rasturi um moje ribe, brate. Ne. Da, ono, samo da mi ne jebe ribu i da se zaljubi njega, to bi bilo baš ono... Da, ne znam, njegov prsa na ko, ne znam, baš da jebe, ali Pora jako šarmantan. Ono je Vulin jebe u 400. U stvari dobro. Jako dobro, u stvari jako, jako dobro jebe. Da, brate. Vulin? Ima karu pa, zamis, veće od proseka i vrlo je ovaj... 14 plus, brate. Da. I, samo kad dodirnem rad, brate. Čarobnjak je u krevetu, brate.
Da, buku ima neki tu tački, samo dodirnu tu, štipne za kliću. I onda... Gotovo je, razumem, zaljubila se. Znaš ti znanje? Nisi ti lud? Ili bi radije mučili i ubili... Evo, okay, ne, ovo je jako jadno. Kurac veličine bradavice ili bradavice veličine kurca? Bradavice kao na sisi ili bradavice ono kožno oboljenje? Kondilom. Bradavice na sisi, ja mislim. Znači, mi smo... bradavice veličine kurca je okej. Okay. Pa okej. Okay. Bradavice veličine kurca... generalno veliki protivnici kondiloma. 14 cm. Tako da ako nas ko po gradu sretne sa kondilomima, neka nek govori čao. Niste u tom pozonu. Ali ne, imaš na kurcu kondilom veličine kurca. Ali znam, ali ako ćeš neko s kondilomima kaže čao, ti odmah kažeš čao, imaš kondilome. Ekskluzivno u Jocajni Džošovu, Njenjak ne voli kondilome. Ako vam neko kaže čao, ima kondilome, a vi mu uzvratite da sa čao dobijate kondilome. Nije, ne ide. Big tako. True. Nije to. Kulturnije. Da, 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 da. Da li biste radije uživjeli boru, čorbu ili đareta? Dobro, dobro, dobro. Pa okay. Jebem u mater, ne znam. A bora čorba je baš dovoljna. Da li bi radije Lizo, Joci da, ili Nidže Bradović? A, mislio sam da... ćemo odgovarati. A, da, moramo mi pustiti da odgovaraju. Koji vam je kurac jebote? Koji vam je kurac veličine Bradović? Ne. Prosečan. Mogao bi Bora Đaretu da izraste na kurcu kao Bradović. A ti ne znaš koji je Bora Čarobnjak. Znam ko je Bora, dom je dovoljno. Dobro, dobro, ali smo odgovorili na ovo sad, jesmo? Jesmo. Polako se gubim u ovome. Da li biste prvo živjeli Ratka Mladića ili Kseniju Pajić? Ne znam da li je ovo malo neumesno možda. Pa ja bih živio Kseniju Pajića, da što je daleko dobar. Ajde sad polako da odgovorimo. A vi? Brate, Ratko Mladić. Brate, nije to tako laki izbor kako ono... Kako kome je moj Mihajlo? Ksenija za svako poštovanje, a u Trebinju je osvano jedan predivan mural sa likom dotičnog gospodina ispod kog piše: ako treba, samo reci, letit ćemo kao meci. A brate, Prime Ratko ili Ratko ovo, ono, sa... Hag Ratko. Quantum Prime Ratko. A onaj, brate, sa onih klipova, razumiješ? Da, bojim se, brate, da bi ovo neko vreme, ono... A šta mi, brate, neće nas da mobiliša, no? Pa ne, nego, brate, ono, bukvalno, ono, s šešeljem ušao u stranku ili nešto, kapiraš u nekom momentu. Ušao bi u reality, možda. Brate, jer kad nema rata, onda mora nešto, kontaš da, ne. Šta? On samo kaže, pravac. Možda bi došao u emisiju. Mislim, možda bi Ksenija Pajčin bio. E, ali zbunili ste ljude, kaže ovaj neki parat koji je živ. Ali da. Pitanje je znači, nakon... Mislim da su i Bora Đare živi. Pa to mislim da je to fora. Pa da, ali viš, nije neko od publike. Brate, živi, ono, svi su živi, brate, osim Ksenije Pajčin. Malo je random, brate, svi ostali su živi, osim Ksenije Pajčin. Evo, mislim, smo našli jedno winning pitanje, brate. Popušio Ćaletu ili Lizo Kevi, jebi ga, moraš. A to mora, a Kosovo i Knin ne mora, jebate. Ovo mora, brate. Kosovo. Kosovo. Lizo bi Kosovo. Vidi, sad sam i oko Knina. Evo ga. Dobro. Šta kažem? Da se upišaš svaki put kad ustaneš ili da se usereš svaki put kad sedneš. A bato što se upišam, brate. Da su bolje, lakše. Zašto onda mogu da sednem? Ako se ustanem svaki put kad onda... A vrati, viš kakve su pitanje stvarno. Ja ću se možda usreti ako ustanem sad. Samo ti čitaj, ja sad ako... Ja ispobiram to prvo. Sad se ustanem i popišam se. Može, ajde, probaj. Svi kad upiš ali u krevet? To nije... Budan? Ja jesam. Jeste, mislim... Ne pričam o detinjstvu, nego ovako kao zreli ljudi. Kao odrastao čovjek, jesam. Desiš mi situaciju. Nisam, bre. Malo sam. Malo, ja mislim da ja sam malo. Pišla, jebi ga. Ja nisam još ove godine. Ali problem je kad je malo. A popusti, jebi ga, znaš. Znaš što iz deseta, da sanjam kako šoram, bre, to mi se dešava. E, to. I nekad se upišem, to jest upišem se, ja mislim, dva puta ranije. I sad prekrenut ću sanjim što se upišem, bre. Ima malo strah, brate, kad legnem, ono popiješ, ono, 7 piva i legneš, brate. Druže, ti tu imaš... Tu je malo strah, kao jebate, ono, znam da sam, ono, napio sam se, brate, mnogo, ono, imam mnogo u sebi, ko zna, brate, ujutru kako se brate. Nije mi se tako se ja upišao, bio sam jako pijan i bukao, nisam imao snage da ustanem. Ja sam sanjao tako lepo, toplo. Ali to je zajebano kad kreneš i onda, pa, onda sve ti se ne pitanje, ispovesti, kviz. Kad kreneš da se upišavaš, onda ne možeš stati, da, što je baš do jaja. Sa medicinske strane, sfinkter ti je, care, popustio. To je kao ventil koji imaš neđe oko kurca. I on kad popusti,
On je završio srednju medicinu. Ne možeš da kontrolišeš, ne možeš da kontrolišeš. Crnogorska, brate, knjiga. Ovdje crnogorska knjiga. Oko kurca. Crnogorska knjiga narodne medicine. To. Ovo je jedno jako lako pitanje, da li biste radije išli sa Palmom u Beč ili sa Sergejem Trifunovićem na skijanje? Palma, brate. Oba, brate. A ne bi. Ja bih išao s Palmom u Beč, brate. Pa koji ću kurac na skijanju, zašto je baš zima i ne, Palma u Beč je baš dobro. A šta radi Palma u Beč? Skijanje, aha, skijanje je ovog tipa, da. Pretpostavio sam, ali sam te... Sigurno se pije, ide skijanje generalno. Pa misli se na skijanje. Ja mislim da se misli baš, brate, ne, jer je bio na skijanju, ali dobro, naravno se misli... Bio je na Aspenu, je to, brate, da. Bio je na Aspenu, baš. Ja ne mogu vino, ima rakije. Na kako vino? No, ja mislim da Palma generalno kara bolje ribe nego Sergej. Ja isto mislim, da. Kao kara bolje ribe ili bolje? To što Sergej zaspija. On jebe, ili jedno i drugo. Vidi, dok Palma obiđe pa priđe, ako on vidi s koje strane može prići, da. To duže traje. Sergej, 2-3 minuta i ajde ga. Uslikni most.